manifestaciju Gastro Srem. Naime, gastronomsko-turistička manifestacija Gastro Srem, za razliku od svih prethodnih, ove godine posetiocima nudi nezaboravan provod i gastronomiju Srema za doček nove godine. Ova manifestacija održat će se šesti put, ali prvi put u zimskom periodu. Tim povodom naša Nela javlja nam se uživo iz Stare Pazove i pitamo je gde i kada se tačno održava manifestacija. Upravo tako. Dakle, zimski gastro Srem se održava upravo na ovom mestu, na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Otvaranje svečano je zakazano za danas, a traje i u naredna dva dana, odnosno za vikend. Sa mnom je danas tu i direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, Dragana Zorić. Dragana, dakle, kuvano vino, usput grickanje čvaraka, baš kako Sremci vole. Pa jesi, neki slatkiš uvek je dobrodošao. Ja kažem da mi ovde volimo da jedemo baš, a i veselimo se ovom prazničnom Gastro Sremu. Po prvi put organizujemo ovako u zivskoj idili, da kažemo, sve je spremno od 17 časova danas. Već otvaranje do 22 i u subotu do 22 od 17, a u nedelju posle Gastro Srema i veliki doček ovde da uđemo zajedno u 2024. sa našom sugrađankom Nadom Topčugić. A kako su naši posetioci Gastro Srema navikli, kod nas je ovde uvek bogato, da se kaže, i sadržajno, i što se tiče gastronomije, isto što se tiče muzičkog programa. Ove godine je malo drugačiji koncept u tom smislu što imamo zimske uslove, tako da nemamo mnogo da mesimo, da radimo radionice, ali zato kuvano vino, topao čaj, klizalište za mališane, dosta sadržaja za najmlađe posetioce u prva dva sata same manifestacije. Dosta ćemo deliti i slatkiša, bit će naravno tu da mrazi, vile, tako da gledali smo da zadovoljimo sva čula i da sve ciljne grupe budu ovde zadovolje svoje potrebe, što se kaže. Srećni smo, jedva čekamo da prvi gosti, izlagači prvo da dođu, a onda posle i posetioci. Imamo baš dobar odziv, odnosno ljudi se dosta javljaju i iz regiona, a iz naravno naša dva najveća grada koji su, da kažemo, najveći broj ljudi dolazi iz Beograda i Novog Sada. Te ovom prilikom vaše gledalce pozivam da dođu na Gastro Srem od 17 do 22 i danas, znači u petak, subota i nedelja, a što da ne da ostanu i na samom dočeku ovde na trgu zajedno sa nama. Da vidimo, dakle, da su štandovi spremni, da su postavljeni, koliko izlagača dolazi? Sve je tip-top spremljeno da dočekamo izlagača. Imamo 40 izlagača zbog samih uslova i ograničenog broja. Nemamo onu količinu koju smo navikli da imamo na Gastro Sremu. 40 pažljivo biranih izlagača. Biće, da kažemo, svega i što se tiče mesnih prerađevina i sira i da kažemo i vina i rakije. Tako da da dođete, šta da vam kažem, i da uživamo zajedno u bogatnom i kulturno-umetničkom programu i povedite svoje mališane, bit će jako veselo. I pokušali smo, nemamo snega, ali pokušali smo kroz ovu prazničnu dekoraciju lepo da nadomestimo sve to. Ja verujem da će ovde atmosfera onako da bude baš zavrela onako. Da li će biti i čuvenih nadlacki, po čemu je ovaj deo Srema prepoznatljiv? I kako ne, i sačići, i nadlacke, i štrudle, i sve kako smo mi ovde u Sremu i na Gastro Sremu navikli. Ja sam čula da su svi smešteni kapaciteti u našoj opštini popunjeni. Jeste, jeste. Traži se krevet uvek više, što sam ja jako srećna. Mi godinama unazad radimo na osnaživanju naše turističke privrede i iz godine u godinu imamo povećan broj smeštenih kapaciteta i imali smo dosta upita, to što sam vam rekla, i popriličan broj njih koji žele da dođu na Gastro Srem, da budu ovde sva tri dana, jer je savršena pozicija. Ja volim da kažem da smo između Beograda i Novog Sada. Sad imamo voz koji za očas poslasi i u Beogradu i u Novom Sadu, pre podne, popodne ovde na Gastro Sremu, i
Gde će boljeg dočeka i prazničkog atmosfere? Savršena kombinacija. Dragana, hvala na izvojenom vremenu. Eto, ukoliko se neko još uvek nije odlučio gde će za novu godinu, poziv da dođe upravo u Staru Pazovu, upravo na Gastro Srema. Evo, ja ću iskoristiti i priliku da svim gledaocima i mojim dragim kolegama, a i realizatorima ovog jutarnjeg programa poželim uspešnu i srećnu novu 2024. godinu, pa se vidimo naredne godine. Studio. Hvala, Nela. Hvala, uzvraćamo. Hvala ti na izveštavanju u 2023. Sigurno smo će biti lepo saradnje u 2024. Želimo vam lepe praznike u vašem mestu.